Voditelj Milan Milošević ušao je u zadrugu i saopštio svim zadrugarima da nikoga trenutno neće izbaciti, nego da će zajedno sa Milom Šarac i Nikolom Grujićem Grujom uraditi test za trudnoću. Test je pokazao da Mima nije trudna, a razgovor koji se poveo u hotelu je šokirao mnoge. Ja mogu da garantujem da od ovoga nema ništa. Dokazat ću svima da me ovaj čovjek koristi, dodala je Mima. To je patološki lažov koji sada u ovim trenucima i dalje laže. Nije htjela da priča o tome i eto do čega je dovela sada. Ja kažem da postoji mogućnost, nisam rekao da je to to. Naravno da se nadam da nije to, ne treba mi to, rekao je Gruja. Jel si ti pazio? Upitao ga je voditelj. Uporno i pričam, devojka mi je tvrdila da ne može da zatrudni, rekao je on. Idemo u hotel odmah sada, uradit ćeš testa, Gruja i ja ćemo te sačekati, rekao je Milan. Ja ne bih volela, mislim da nisam spremna za tako nešto, rekla je ona. Rekla si mi da imaš problem zbog koje ne možeš da zatrudniš, pa si mi posle rekla da je možda moguće, rekao je Gruja. Što si onda to radio ako ne želiš? Ti si jedan ološ. Plakala je ona. Ona priča sada da je pitaš pre 2 mjeseca, ona ne bi voljela, a sada priča kako smo planirali napolju dete. Da, ali za 2 godine, rekao je Gruja. Mima i Gruja su otišli u hotel kako bi Mima odradila test trudnoće, da nauči gledaoca sazna da li je u drugom stanju. Da li bi preuzeo odgovornost da je ona trudna? Upita je Mila. Da, odgovorio je Gruja. Potom je nastala neviđena svađa kada je utvrđeno da Mima nije u drugom stanju, jer je Mima priznala da ima hormonski problem, te policistične jajnike, da zato ima i bubuljice po licu.